Ovde je organizovana poklon nagradna igra, imali smo dobre sponzore, pa sva deca ovde i škole koja su organizovano dovedena, biće, zapravo dovode se u grupama, pecaju i na poklon dobijaju štap. Tako da je to, oni pecaju 10 minuta, malo smo tu poribili, imamo babuške, pa svako dete koje bude zabacilo, štap će poneti kući.